Pozdrav youtuberi, dobrodošli u novi video. Možda se pitate šta je ovo sad. Ovo je neki TV i kao što vidite TV radi. Međutim ovaj TV je bio, vukao se da kažem 2 godine u jednom servisu u Blacu. Dakle, jednostavno TV je neispravan. On radi ovako pola sata, 10 minuta ili zavisi kako kad. Primetio sam da kada je u sobi toplo, ovaj TV radi 3 minuta, 5 minuta. Ovdje je trenutno, znači, ova soba je bez grejanja, dakle, tako da ovdje radi možda i 20-30 minuta, ceo sat možda, jer ne može da se zagreje elektronika i ne može da pravi problem. Dakle, šta se desi? Slika počne, dakle, da mrzne, počne da izbacuje linije, da koči, zvuk ide normalno sve, ali, dakle, problem je sa samom slikom. Tako da, mi ćemo u ovom videu to probati da rešimo, ja ću vam objasniti šta je problem. Ja sam pustio ovaj video da ide nekih 3 minuta možda, sad ćemo da vidimo, ovo je moj YouTube kanal, znači 3 minuta, eto pravo sam. Tako da, i još se problem nije pojavio, ja ću probati malo da sačekam da se problem pojavi, pa ću vama to i pokazati šta je zapravo problem i kako izgleda. Inače, serviser u Blacu nije čovjek koji ne zna posao, nego jednostavno taj deo koji je trebalo zameniti, on nije mogao da nađe 2 godine, TV stojao u servisu i onda sam ja mom prijatelju rekao, pa vidi, donesi to kod mene, ja ću ti naći deo, nije nikakav problem, rešit ćemo to. I on je tako uradio i sada ćemo mi taj deo da zamenimo i objasnit ću vam šta je problem i kako se problem rešava. I evo ga youtuberi, dakle posle nekih 8 minuta rada TV je zablokirao. Dakle, pogledajte vi tu fluktuaciju, postoje neke vertikalne linije i ove vidite kako se pojavljuje neke crnilo, ne znam, mislim šta sve, razumete, menja se to iz trenutka u trenutak. Pa proradi lepo, pa opet koči, opet blokira. Znači, to je problem koji se često javlja na LCD televizorima. I ja ću sada rešiti pred kamerom taj problem da vidite koliko je to seksi rešenje i objasnit ću vam sve tipove i trikove šta sve možda uradite. Tako da, ovo je već star TV, nemojte ulagati u ovakve TV-ove mnogo novca, ja ću vam objasniti koji je ovo model, tačno sve informacije ćete dobiti, dobit ćete cenu za rešavanje i tako dalje. Znači, idemo u sam postupak popravke. Dakle, vidite, sve je gore i gore. Znači, iza crni na kraju, do kraja ugasi se i to je to. Mislim, ostane on upaljan, ali nema slike, razumete? Idemo na rešenje. Dakle, TV je za početak potrebno okrenuti da leži na ekranu. Kao što vidite, ovo su inputi koje televizor ima. To je malo stariji TV, tako da ne očekujte neka čuda. Ovdje je ostavljeno nešto za neki faktor i dodatak, možda druga revizija ili tako nešto. Evo o kom modelu se tačno radi. Znači, jasno vam pokazujem o čemu se radi. Kod ovog stalka ovdje trebate biti naročito pažljivi, pošto ima nekih 5 kila, jer je televizor sam težak, to je stariji model televizora, posle onih bučuka sa CRT cevima, znači ovo je najveći i najteži TV sistem koji postoji. Dakle, ja sada treba da odbijem sve ove šrafove. To neću snimiti, snimit ćemo samo kad otvorimo i ja ću vam pokazati šta je konkretan problem i objasnit ću vam zašto se to dešava i vidjet ćete dalje kako to ide. Sad šta je bitno youtuberi? Znači, kad ste podigli ovaj poklopac, pazite da vam ovo ne otkine nogu, pošto ovo ima nekih bratu 7-8 kila. I ako vas to tresne u nogu, znači vi slobodno možda idete u ribarsku banju odmah na rehabilitaciju. Ono što je glavno jeste da znate šta je šta. Znači, ovo je napajanje, odnosno power ploča ili mrežna ploča, kako ko zove. Znači, ovo je napajanje. To, cijela ova ploča. I tu ima neko andrak neki ima, koji uopšte nije bitan u cijeloj priči. Ovo ovdje jeste ploča koja upravlja vašim ulazima, izlazima, tu je procesor, ovdje ima isto procesor ispod ovoga i odavde se šalje video signal ovdje na obradu. Sad,
da se vratimo mi našem problemu. Dakle, šta je naš problem ovdje? Mi kao što vidimo ploča registruje ulaz, izlaz, sve radi, pali, ima backlight, ima sve. Gdje nastaje problem? Problem nastaje fluktuacija sa slikom. Što, dakle, direktno dalje znači? Evo, dakle, izvinjavam se, imao sam poziv pa sam morao da prekinem snimanje. Dakle, ovdje je naš problem. Ovo je nešto kao grafička kartica na računaru. Zapravo se zove T-Con ploča. Dakle, moramo da skinemo ovu šinu ovdje i da skinemo ovaj metal ovdje da bi došli do tog dela koji je problematičan. I sada ćemo to da uradimo. Može i izvan kamere, ja ću to skinuti pa ću vam pokazati. Dakle, skinuli smo ovdje ovaj plek koji je bio preko ovoga. Ovdje je greška zato što nema termalnog jastuka preko procesora i zato je to crklo. Znači ovaj lim bi odvodio toplotu i ta ploča ne bi crkla. Kao što vidite ovdje, serviser prethodni koji je radio, probao je nešto da menja ovo kolo koje jeste često strada, ja znam to. On je to vjerovatno probao da to radi, međutim to nije dalo rezultata prema njegovim rečima. I kvar je isti, dakle, ostao. Ja ću ovdje promijeniti ovu ploču, dodat ću termalni jastuk i vidjet ćemo onda kakvi će rezultati biti. Dakle, evo nas youtuberi, zamenili smo ploču. Dakle, kao što vidite, to je ta neispravna, vidi se ono što je pohabana, to sam vam malo pre pokazao. Za razliku od prethodnog, mi smo stavili sad ispod i termalne jastuke, s tim da ploča leži na ovom metalu i trebalo bi da se samim tim i hladi. Međutim, ja sam za svaki slučaj da bi se hladio čipi od ozgo stavio ispod ovoga termalne jastuke, prikačio sve nazad. Evo, ništa dole nismo dirali. Stara ploča, evo je. Cena ove ploče jeste mnogo velika, zato što je TV, da kažem, stariji. Jednostavno 25 € sam platio ovu ploču, jedva sam je našao, malo sam se pomučio, ali korisnik se složio sa cenom, kaže ok mi je ja da bacim TV, opet bolje dan 25 € da sredim. Mislim, ja moj rad nisam u ovom slučaju naplatio jer mi je čovjek prijatelj i onda ajde da izađem u susret. Znači sama ploča, ovo je nova ploča, znači nikad montirana. Tako da vraćamo poklopce, vraćamo sve i idemo na test. Evo nas youtuberi posle zamene ove pločice. Prvo što sam ja primetio jeste bolji pikseli, bolji detalji, bolja slika. Tona nema zato što je ovo na VGA ide, tako da bez brige sve je to ok. Dakle, evo ovo je naš web sajt koji više nije aktivan. Sada imamo Instagram mobilboss 037, što bismo plaćali web sajt kad možemo Instagram. Dakle, kao što vidite, ovo je stara pločica koja se vide tragovi rada. I ostaje da se testira ovaj uređaj. Ja ću sada pustiti, u stvari ne mogu da pustim vama zbog copyrighta, ja bih pustio neki tuđi video, nije problem, koji duže traje, ovaj traje pola sata, ali ne smijem zbog copyrighta, znači da ne bi bilo posle problema. Jer da ne bi dobio strajk, znači ništa drugo. Iako ja nisam neki youtuber, nego mi ovo služi čisto kao neka reklama i tako. Evo vidjeli ste dakle, kod ovih LCD televizora, šta je najčešći problem, dakle, kada slika zeza, ova T-Con ploča. Ova T-Con ploča može da se popravlja, imate na Jimmy Shop sajtu repair kit. Inače, ako vam trebaju delovi za televizor, možete da mi se javite privatnom porukom, dakle, znam čoveka koji posjeduje svaki živi mrtvi deo za televizor u Srbiji. Tako da i rado ću podeliti sa vama tu informaciju. Tako da, to bi bilo to i hvala vam još jednom što ste gledali ovaj video. TV će sada raditi besprekorno. Ja ću pustiti, dakle, čisto da vi vidite posle jednog sata snimak, da vidite da to ide. Biće drugi video jer je ovo playlista. Tako da, to bi bilo to. Hvala vam na gledanju i nadam se da ste naučili nešto novo.